Maja Volk je u žižu javnosti ušla kada je spas od malignog tumora, koji joj je hiruški odstranjen, potražila u promeni načina života i načina ishrane. Od te 2008. naučila je, kaže, mnogo o zdravlju i još uvek uči. Ljuti je protivnik vakcinisanja dece, a za to ima dobar razlog. Njena najstarija ćerka Teodora je nakon vakcine ogluvela 100% na jedno i 80% na drugo uvo. Lekari su rekli da neće progovoriti spontano, već da mora da uči maternji jezik kao strani. Maja je sa detetom radila danonoćno i Teodora danas govori dva jezika, peva, svira, čak i štimuje gitaru. Iako joj se sluh nije povratio. Velika razlika. Drugo, ne postoji na svetu ni jedna studija zvanična, naučna, o efikasnosti vakcina. Jer da bi bila studija, vi morate da zarazite subjekta koji je vakcinisan bolešću da bi videli da li je to efikasno. Zna se samo da se stvaraju antitela, ali to nema veze sa imunitetom. To nema veze sa reakcijom organizma u trenutku bolesti. Prema tome, vakcinacije su veliki eksperiment. Ono što je ključ je bilo, ti si Majo, Maki, tako me zvao, ti si Maki, kao ogromni dijamant, s kojim ljudi ne znaju šta će. Neki bi da ga usitne, a neki bi da ga prisvoje samo za sebe. I to je negde najtačnija definicija mene. Niko ne zna šta će sa mnom. Mnogo me ima. Naravno, ali ta količina pisama gde mi nepoznati ljudi s kojima nikad nisam u direktnom kontaktu bili zahvaljuju što sam im spasla život, što se osjećaju bolje, što su mladih, zdravih, pravi, koji su sve bolje i bolje, koji su, imam jednog momka koja sam u autobusu srela 22 godine i on krene, on je sebe preobrazio, vi nemo što zamislite kako mu izgledaju mišići, kako je se prolepšao, koliko je produhovio samo, i sve ga lekari pitaju, ti mora da jedeš konjsko meso kad imaš takvu krvnu sliku, on kaže, ne, niti ću ikada. Tako da...